Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Zašto Bog ne ispunjava naše želje? Ove reči će vam pomoći da shvatite. Naš dragi Gospod Isus Hristos će uslišiti molitve članova njegove svete crkve onda kada on bude smatrao da će ishod biti na našu korist. Zbog toga ne treba da preterujemo, treba da budemo strpljivi, treba da se molimo sa smirenjem i da sve prepustimo njegovoj volji. Ono za što se molimo možda ćemo dobiti, a Gospod zna kada, jer on sve radi za našu večnu korist. Kada nam Gospod ne ispunjava molitve koje uporno ponavljamo, onda se jedna od ove stvari dešava. On ne želi da nam ispuni molitve jer nam to što radimo ne bi bilo na korist ili zato što ne znamo kako da se molimo. Također može se dogoditi da su oba slučaja u pitanju. Prvo, ne treba da preterujemo sa traženjem od Gospoda da nam ispuni nešto odmah i po svaku cenu, jer ovo nestrpljenje i ovakav način molitve je pokazatelj nepoštovanja prema našem Tvorcu. Ko si ti ili ko sam ja da zapovedamo Gospodu? I ne samo to, nego dodatno govorimo Gospodu kada da nam nešto ispuni. Mi treba smireno i ponizno nešto da tražimo od Gospoda, ali samo za neko vreme. Ako uvidimo da nam Gospod to ne ispunjava, onda mi treba da prestanemo to da tražimo. Jer nekada kada smo uporni, rešenja postaju sve udaljenija. Zato treba stati, a kasnije će možda to i ispuni, a da nismo ni svesni jer smo zaboravili. Bog nikada ne zaboravlja, on čuje molitve i ispunjava ih po svojoj volji. Zbog toga ne treba da insistiramo na ispunjenju molitve, a pogotovo ne na vremenskom periodu. Insistiranje u ovom slučaju je kontraproduktivno i može da nanese štetu. Ukoliko nastavite sa insistiranjem, neće ništa ispasti na dobro. Nikada ne treba da pokušavamo da promenimo nameru Božiju da bi nama sve odgovaralo. Kada nam je nešto potrebno, ne treba da jurimo za tim, već prepustimo sve volji Božijoj, jer u tom slučaju što više nešto jurimo, ono postaje sve dalje. Ako želiš da rešiš svoj problem, prestani da insistiraš, pomoli se Bogu i On će odlučiti. Na tebi je da čekaš odgovor smireno i sa verom. Ako ovako budemo radili, imat ćemo pozitivne rezultate. A ako nastavimo da insistiramo, napravit ćemo negativan efekat. Sveti oci savjetuju da prestanemo da brinemo o našim problemima, da bi Gospod počeo da brine umjesto nas. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.